Posebno ljudi, znači ovo je neplanirana epizoda uopšte. Čekaj, sad će me ovi ubiti. O, lovi šta ga je. Znači, ovo je neplanirana epizoda uopšte, ali morao sam ovo snimiti, znači sad ću vam pokazati. Ja onako ušao u nedar, čisto da malo kopam i tak to. Ja krenem ovde da kopam i nađem netherite na visini 96. Ja znaš netherite. Znači, ovo je bila, ovo je totalno neplaniran epizod, znači ja nisam uopšte ni htio da snimim ovu epizodu, ali what the fuck? Ja našao netherite. Dobro. Da, u ovoj epizodi sam htio da nađem onaj fortress, ali to sam tek htio ono, tek kasnije, tek da snimam. A ne sad, koliko sad je, sad 11 ujutru, znači. I ja krenem kopam i nađem ovo. Znači, ne znam, idem onda da kopam, pa ako nađem još nešto, znači, hoće da nađem fortress, znači, idem da nađem fortress, pa ako ga nađem, ja ću naravno da snimam. Ok, nisam još našao fortress, ali sam našao ovaj portal i da ima šta ima ovdje. Kevit, ima ovo, ima dosta ovih. Obsidijani, to je to, nemam ništa više. Ništa, ja sad da se zaputim ka onom smeru gdje sam već išao. Ok, ovdje sad ima baš dosta lave. Ne znam, ja se nadam da ću u najskorije vreme naći ovaj fortress. Znači, dobro, je pigmen, nećemo me ništa. Idemo ovamo. U, guest, fuck. E, ovo je sad već loš. Ja nisam bow poneo. Sim, ja glup. Aj, aj. Aj, aj. Naleti. A, pobegu. Viš, ne smo na mene. Znači, ne znam. Ja idem da tražim fortress, a nisam ni bow poneo. Znači, bravo. Bravo. Doktor, ja nemam šta doktor. Pa ušli smo sad ovdje u ovaj novi bajom. Upa, i ovaj isto bajom ovdje. O, lop, ovdje svi bajomi. I guest. Ovo ne smare. Da, sad on pod mene pobjegao. Pri čemu? What for? On mi je zapalio. Kako to? I napako. A dva, tre, ne idim ništa sad. Nigde sam, ni šta sam. Ne znam, idem, ništa, idem ja da nastavim ovim putem, nadam se da me makar neće ovaj ubiti. Okej, evo mene u fortresu, za malo sam umro, a ne, to sad veze. Znači, našao sam fortress, evo koordinate ovdje, gore, i sada ću da ima ovdje priče. Omo! Tri dijamanta. Iju. Nešač. Dobro, ovdje ima odmah pored još jedan dijamant. What the fuck? I ovaj... Šta je ovo? Template. Šta je to? Ne znam ja šta je to. Znači, ja sam već na 4 dijamanta. What the fuck? Ja 4 dijamanta naš. U dva česta. Ponešjač. Okej, ima ovdje još jedan čest. Gdje sam zapeo. Ima i ovaj. Aj, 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 aj. Tako sam i mislio. A daj makar glavu. Aj, oj, aj, oj. E, sad će biti ovdje malo. Naravno da si me udario. Kako si me ti sad udario isto? Ok, ovaj umro. I ti, bar, umrli ste. Ok, nije mi ni jedan dropao glavu. Znači, jedan laki, daj malo da jedan, znači umreću. Ok, 31 sam level, ok, nice. Imam još jedan čest i sedlo. A dobro. Šta da se žalim, mislim, dobio sam već tri dijamanta. Šta, četiri dijamanta sam dobio, ona dva česta. Znači, već imam ova dva blaze roda i... A meni će trebati dosta, dosta više. Ok, još jedan ovaj. Aj, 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 aj. Kako me udariš? Ja ne kontam. I... Nije mi ništa dropao. Okej, okay, evo. Nešao sam još jedan čest. Nice. Ovaj. Diamond Horse Armor. Dobro. I ovdje malo golda. Okej, okay, nije loše.
Samo, dobro. Slušaj, ja se mi uplašio, bog te. Pa ću, što slijedja? Jesam se malo sad trgo. Sad ovdje nekih životinja. Ja znam da nemam ništa. Ništa, idem ja produžim ovako naprijed. Sad pa, ima ovdje česta, dobro. Dva obsidijana i mogu uzeti samo jedno sedlo. Šta mi svi dolazite slijedja? Okej, ovdje sad izgleda da nemam ni... E, ovo će meni trebati. E, ovo će mi trebati za farme. Znači, naravno, pravit ću farmu od ovoga. Okej, uzeo sam tu. Dosta. Ima tamo još jedan čest. Nemo šta ću dobiti i u ovom čestu. Okej, nemam ovdje ništa. I još jedan ovaj horse armor. Dobro, nije loše. I ovdje sad samo provalija. Ništa, moram sada jedem malo. I onda ću... I idem sad opet da nastavim da tražim šta još ima po ovom fortresu. Ok, ja mislim da sam istražio ceo fortres. Znači, nema više gdje nisam bio. Evo, vidite šta sam sve našao. Znači, imam 21 ovaj blaze ruč, što će baš biti dobro. Ovo i par diamond horse armora. I imam još tu neke stvari. I ne znam, ja bi sad najvjerojatnije da se zaputim sad kući, pošto više nemam ništa ovdje da se nađe. Znači, sve sam našao. Tako da ništa, ja ću sad da krenem kući. Ok, ej, evo napokon sam došao i do svog portala. Izvinite. I to je to, znači, ja sam uspeo što sam tražio, samo što je epizoda bila malo neplanirana, zato što sam... What the fuck, dok... Viš toga ih je. Epizoda je bila malo neisplanirana, zato što sam... Znači, počeo sam da snimam čim sam dobio onaj, čim sam našao netherite. Tako da ono, e da, i ovo sam isto napravio. I sad ću vam pokazati također šta sam napravio, samo da prespavam. Ok, znači sad ću vam pokazati šta sam isto tako napravio. Znači, verovatno sad možete već pretpostaviti gdje tačno idem. Znači, idem ka Iron Farmi, naravno. Da, ono, već se vidi. A sad ću vam sve pokazati detaljno. Detaljno. Znači, napravio sam ovaj kao iron. I ne znam, meni izgleda realno dobro, znači nije loš. Pravio sam od vune i kleja, da, jes klej. I ovo sam isto dodao, znači vidite, to. I ovdje sam isto ovo napravio. Tako da, to bi bilo to. Tako da, to je to što se tiče epizode, nadam se vidjela, ako jeste, obavezno bacite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!